Luna i Leo. O, deco, napolju je jako hladno. Toplo se obucite. Važi, mama. Važi, mama. Leo, idi obuci se, čekamo te. Važi, mama. Leo, zar ne vidiš kako je hladno napolju? Obuci nešto toplije. Ja sam spreman. Leo, zar ne vidiš kako je hladno? Duva vetar i pada sneg. Smrznućeš se. U mojoj glavi je leto. U mojoj glavi je jakna.